Podešavanje obaveštenja u aplikaciji. Aplikacija sadrži opciju da vas obaveštava o određenim istecima na mail, kao što je recimo istek ugovora, istek ili početak odsustva i istek nekih raznih opcija kao što su sertifikati, lekarske knjižice, dozvole, radne dozvole o određenom zaposlenom. Dovoljno je čekirati određenu opciju koju želite da vas aplikacija obavesti, koliko dana pre želite da vas aplikacija o tome obavesti i unesete mail adresu. Možete uneti nekoliko mail adresa, samo je važno da one budu jedna ispod druge, bez tačaka, razmaka i zareza. Takođe, možete označiti i bilo koju drugu opciju koja vam je važna da vas aplikacija obavesti o tome i nakon unosa ovih podataka, klikom na sačuvaj, aplikacija će pamtiti da pre određenog datuma, ovoliko dana pre ili ovoliko dana pre treba da vas obavesti o tom isteku.